dan, poštovani gledalci, dobrodošli u novu epizodu na kanalu TV7. Moje ime je Vojin Savić. Naš današnji gost je Žika Ljubišević. Žiko, dobrodošao u našu emisiju i drago mi što se odazvao našem pozivu. Hvala vam puno, bolje sam našao. Za početak bih te zamolio da se predstaviš malo našim gledalcima, da kažeš neku reč više o sebi, ko si, odakle dolaziš i tako dalje. Zovem se Žika Ljubišević, rođen sam u Aleksincu, odrastao sam i živim u Jagodini. Inače sam starešina crkve, Evanđelske crkve u Jagodini. Inače sviram i gitaru, u timu za slavljenju sam. Kako je izgledalo tvoje detinjstvo, tvoje odrastanje u toj kući? Kakav si imao odnos sa roditeljima, sa braćom, sa sestrama i tako dalje? Pa, ono što se ja sećam u moje detinjstvo zapravo jeste da u tim ranim danima kao dete koji ne razume mnoge stvari i ne zna, moji roditelji su inače bili razdvojeni, nisu bili zajedno. I to je bio jedan veliki, da kažem, težak proces i težak, da kažem, i bol koji sam ja osetio i svi mi, i otac i brat. Inače, brat je bio isto bolestan, ometan u razvoju. Oni su se razveli kad si ti bio mali ili pre nego što se rodio? Oni su se razvili kad sam se ja rodio. Zapravo, kad sam imao, koliko se ja sećam i kako mi je rečeno, oko 4-5 godina kad sam imao, oni su se razveli. Tvoji roditelji su se razveli kad si bio jako mali i pretpostavljam da ti je falila, da kažem, živio si s ocem, je li tako? Da. Falila ti je verovatno uloga majke i te ženske figure u tvom životu. Kako je izgledalo to odrastanje u tom takvom okruženju i to kao dete, kako si ti to doživljavao i prihvatao? Kao što sam rekao, bio je veoma težak period moga života i života nas, da kažem, ukućana koji su bili brata i oca. Osjetili smo veliku prazninu u srcu zapravo i to se baš osjetilo. Tako da ti trenuci je bio veoma težak period za mene i za moji, ali jednu stvar sam znao jeste da zapravo sam imao nekakvu nadu da će ta situacija, da će se popraviti, da će se opet majka vratiti ocu i da ćemo biti skupa svi zajedno kao jedna porodica. Ali kako je vreme proteklo zapravo situacija nije bila promenljiva. Situacija se nastavila, ali ono što se ja radujem, što zapravo sa mojih malo kasnije, sa mojih 10 godina i počeo sam da idem na dečjim časovima svake nedelje i to mi je nekako ulivalo tu nadu. I ta ljubav na prvi pogled koju sam upoznao, to je Boga, ulivao mi veliku nadu da ima neko ko se brine i ko te voli. Kako je došlo do toga da ti odeš u, da kažemo, dečji čas ili ti za ljude koji ne znaju nedeljnu školu? Jel su tvoji roditelji bili verni, da kažem, hrišćani ili kako se dogodilo toga da ti odeš u nedeljnu školu? Moji roditelji su bili pravoslavni, veroispovesti, tako da oni nisu znali za ovo. Se desilo, jedna sestra iz Holandije, Margaret Jans, zapravo iz Holandije, koja je dolazila u tu mahalu u Jagodini i tamo sam je upoznao. Ona bi skupila decu u neko dvorište kod nekoga i pričala bi o Bogu. Pustila bi nam na video bim tipa hrišćanski filmovi, govorila nam. Kao za decu. Kao za decu, da. I tako sam ja upoznao. I te prvi korake, da kažem, bili su, ne znam, taj osjećaj, ja ne mogu da objasnim, nema reći. Ali osjetio sam ljubav. Osjetio sam i znao sam da neko ima tu ko me voli i ko se brine. I ta praznina zapravo koja mi je nedostajala u srcu, to jest koji nisam imao zapravo sa majčinske strane, osjetio sam to. To je počelo da se potunjuje tu. Počelo ta vatra, taj žar, što se kaže, taj plamen. Krenuo si ideš u osnovnu školu, stric te upisao zato što tvoj otac je bio
bolestan i alkoholičar je bio, prosto nije bio u stanju da te upiše u osnovnu školu. Tamo si pronašao svoje nove drugare, svoju neku novu sredinu i nekoliko godina posle toga, sa 15 godina, kad si imao 15 godina, tvoja majka je napustila ovaj svet. I baš u tim godinama kada je majka najpotrebnija svom sinu da bude tu kroz te, da kažem, tinejdžerske godine, kako si ti to tad doživeo? Da li si bio ljut na Boga što ti je uzeo majku? Kako se osjeća zapravo dete od 15 godina kada izgubi jednog roditelja? Mislim, mogu zamislim kroz koji pakao tad prođe to dete i kako si se ti osjećao? Kako si se nosio sa tim? Pa vam kažem da sam ljut bio na Boga, nisam. Ljut nisam bio na Boga. Jednostavno, bila je velika praznina, bol za svi nas. To je bio jedan udarac veliki. Otac, kao što se rekao, otac je dao se u alkoholu. Brat je bio bolesan. I onda ja kao tineđer bio sam izbunjen. Ne znam šta, gde, koji korak da napravim da bi se poboljšala ta situacija. Kako da ta radost koja je bila ranije da opet dođe na svoje mesto. Tako da taj gubitak majke je bio veoma bolan. Bio je veoma bolan za tineđersko doba i tekako je trebalo. Da kažem, ta ruka koja će da te posavetuje i koja će bude uz tebe. Ali ja sam nastavio život kao i otac i brat. Nastavili smo dalje. Otac me isto posavetovao da idem i u srednju školu i završio sam i srednju školu. Tako da te stvari su bile i bolne, a i bile su dobre stvari. Ne mogu da kažem da je sve bilo crno. Bile su dobre stvari tako što sam ja dublje, malo po malo upoznavao Boga malo na dublji način i malo bolji način. Tako da ja sam nastavio da idem na tim časovima, na tineđerskim, ali sve dok trenutka, sve je to bilo, da kažem, površno. Sve dok se nije 2010. godine, kada sam se zapravo i oženio, tad je krenulo baš dublje i video sam zapravo stvarno, čitajući Božju reč, istražujući, moleći, i video sam tu radost i tu ljubav zapravo koju meni je trebala. Tako da ja sam zahvalan Bogu da za sve ove stvari, bez obzira, evo mogu reći, ja sam izgubio i oca 2016. To je 2017. izvinite, a 2016. brat sam izgubio. Ja sam izgubio mnoge stvari, ali ja znam da je Bog uvek tu. Ja sam se, kao što sam rekao, ženio sam se i prvih godinu dana nismo mogli imati decu. I ono što posle, nakon razgovora sa pastorom, pastor posavjetovao da treba da se venčam, pošto nismo bili venčani. Ja sam se venčao, krstio se i nakon toga, nakon 3 meseca, supruga mi je ostala trudna. I znate kako je tu radost. Tražiš od Gospoda jedno, a dobiješ duplo. I mi danas imamo 2 sina, blizanci, Mihajla i Emanuela. Oni danas idu u školu, 7. razred, idu u muzičku školu. Jedan svira harmoniku, drugi svira saksofon. Oni služe u crkvi. Oni su tehničari, snimaju službe live. Tako da, šta može biti? Ne može biti lepše kad vidite da roditelj vidi svoju decu u domu Gospodnjem. Tamo je da i treba. Hteo sam da te pitam, konkretno što se tiče tog događaja krštenja i kada si spoznao da želiš da predaš svoj život Bogu, kako je, da kažem, je se desio neki konkretan događaj zbog kojeg si ti rekao, ok, zbog ovog i ovog želim da predam život Bogu, ili si sve više čitao Bibliju i ulazio u to, da kažem, štivo, gde kad čitaš Bibliju, jel te, Biblija kreće da čita i nas kao ljude. Da li si, jel to bio kao neki, da kažem, logičan splet okolnosti događaja da se obratiš, jer si sve više ulazio u to štivo, ili se desio neki konkretan događaj?
Pa vidite, ja nisam imao šta da gubim. Ja u toj situaciji nisam imao više gde da idem. Ni unazad, samo napred. Jer rekao sam sebi, idem napred bez obzira šta se dešavalo. Bez obzira na situaciju, okolnosti, ono što mi se dešavalo tokom života i ono što sam video, što sam prolazio, sve ovo što sam ispričao, ja nisam imao više gde. Samo napred. Rekao sam sebi, idem napred, čitajući Božju reč. Bog me stvarno dotakao do te tačke da ja njemu verujem u potpunosti. A kad veruješ, ti će se i krstiš. Ti će se krstiš, naravno. Da ti je neko rekao pre 20 godina, kaže, slušaj, imat ćeš decu, imat ćeš ženu, imat ćeš posao, oni će ovo da rade što rade, da sviraju, da snimaju. Da li bi toj nekoj osobi poverovao? Koliko je to zapravo daleko tada bilo? Pa ne znam, stvarno, sada šta da razmišljam. Kad bi mi neko rekao u narednih 20 godina šta me čeka, ne znam, ne znam šta da razmišljam stvarno, bio bi stvarno zbunjen. Koliko zapravo ti dugo, da kažem, hodaš s Bogom i koliko si dugo hrišćanin? Pa od svojih 10 godina, kada sam krenuo sa dečjim časovima, malo nešto nakon toga sam se i obratio. Prihvatio sam Isusa u svoje srce. Tako da to je nekih 27 godina. 27, 28 godina, dakle, kako bi voleo da vidiš nakon ovih 27, 28 godina, upoznao si bolje i sebe, i Boga, i Božju reč, kako bi voleo da vidiš svoj hod sa Bogom u budućnosti, na primjer za 5, za 10 godina? Da li imaš neku konkretnu želju koju bi voleo da ti se ispuni ili da se ispuni možda tvoj deci kojima si otac? Interesantno pitanje. Pa ono što ja duboko verujem da Bog ima još mnoge stvari za mene i za moju porodicu. Kao što je rekao Isus navi, ja i moja porodica slavit ćemo, služit ćemo Gospodu, tako da ja sebe vidim, da kažemo u budućnosti, vidim na neki veći nivo. Zato što Bog daje svoje deci. Ako tražiš, i tekako daje. Tako da ja vidim u budućnosti da će moja deca služiti Bogu i sa sviranjem i u timu za slavljenje i da će oni biti ljudi koji će govoriti Božju reč i koji će ići po celom svetu, koji će biti evangelizatori. To je ono što ja vidim zapravo i ono što ja verujem. Da će ih Bog upotrebiti za svoju slavu. I tako i vidim i omladinu koju zapravo ja posećujem svake subote. Imamo kućnu grupu u Podunavcima, u Vrnjačkoj banji, to je jedno selo Podunavci, gde imamo dečji časove, omladinski, imamo i službu. Tako da moja vizija, vidim da će ta omladina, jer vidim taj žar u njihovim srcima, da oni žedni su Gospoda, da oni traže Gospoda, da oni plaču, da oni se mole. I vidim njih u budućnosti da budu veliki evangelizatori koji će govoriti Božju reč. I da će da propovede ne samo po Srbiji, po celoj Srbiji, ne samo mahale, ulice, gradovi u Srbiji, nego po celoj svetu. Jer Božji je plan, to poslanje, kao što piše i u Mateju 28. I poslednje pitanje za danas, nažalost to je poslednje pitanje. Svedoci smo svi mi koji živimo u Srbiji, svesni smo kakva je situacija kod nas i vidimo šta se dešava. Kako bi ti Srbiju voleo da vidiš u budućnosti da se menja i generalno državu našu kao zemlju i ljudi, narod, svi narodi koji žive u Srbiji? Kako bi voleo da vidiš u Srbiji, u kom smeru da se kreće? Ono što ja bi voleo, naravno, i mislim da svaki hrišćani to bi isto razmišljao u tom pravcu, jeste da naša zemlja, naša Srbija je da bude spašena. U kom smislu spašena? Spašena u smislu da upoznaju Gospoda, ali da ga upoznaju na pravi način. Lično? I da.
da imaju taj lični odnos, svako od njih da ima lični odnos, ne slušajući drugi šta im se servira, nego da istražu i da tražu Božju ruku i da traže zajedništvo. Tako što čitaju Sveto pismo. Bog je ostavio Sveto pismo. I da svaka, kao što sam rekao, da svako naselje, svaka ulica bude evangelizirana. To mora neko da čuje. Kao što sam ja čuo, kao što meni neko rekao, tako i taj drugi treba da čuje. O Božje milosti i o Božjem daru zapravo, koji je dao sebe za nas. Apsolutno bi se složio sa tobom. Mislim da bi Srbija potpuno drugačije izgledala. I, nažalost, ovde je kraj našeg intervjua. Meni je drago zaista što si se odazvao našem pozivu i što si došao kod nas. Hvala vama puno. Dragi gledaoci, to bi bilo to što se tiče našeg današnjeg intervjua. Ja se zaista nadam da vam se Žikina priča svidela i da je svako od vas uspio da izvuče neku pouku iz njegove životne priče. Vidjeli smo danas da koliko god da je teško, uvek postoji način da se izađe iz teške situacije. Prema tome, i dalje nastavite da nas gledate, bit će još intervjua na kanalu TV7. Doviđenja!